kapitaniu Tom. Dar să ne ce pravda tima operator. Acum poticeș monarhiu, tim putem dobro znaj. I onda odlazim iz Afrike i vom učenju je kraj. Pomak neka je pretera oba. Jeba će bila moja. Da, ali ja sam je ostvario. Al sa mnom. Jel da? Moj si. Ej, pusti me. Opet si moj. Uspeli smo. Jao. Stvarno je jesivo. Da, zar nije sjajno? Možemo da upadnemo u nevolju. Znam. Pitam se da li mu je mozak još unutra. Znam kako ćemo saznati. Hajde, da vidimo izbliza. Grešite! Jedino što ćete videti izbliza je put ka kući. Da! Daleko smo iza granice plemenske zemlje. Gle, Banana Kljun je uplašen. Za tebe sam gospodin Banana Kljun. Tlakavi, nisi svestan da smo svi u opasnosti. Opasnosti? Opasnost mi je drugo ime. Ja se baš ničega ne bojim. Vidi, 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 Banzai, ko nam je to ovde? Ne znam, Shenzi. Šta ti misliš, Ede? Da, to sam ja mislio. Imamo tri uljeza. Potpuno slučajno, uveravam vas, mala greška u navigaciji. Hej, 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 ček, ček, ček. Znam ovu facu, ti si mu fascin mali lakej. Gospodjo, ja sam kraljev sekretar. Znači da nam je tu... Budući kralj. Jel znaš šta radimo sa kraljevima koji zalutaju? Ne možete vi meni ništa. U stvari mogu, ovo je njihova zemlja. Ali Zazu, rekao si da su one balave, šugave, glupave lopuže. Glupa glava, mlado glava. Kome ti to glupa glava? O, bože, bože, sunce zalazi, treba da pođemo. Čemu žurba, zašto ne biste ostali na večer?